Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio stočkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odma! Pozdrav svima, su prije došli u novi Zumba video! Svašta sam igrao, svašta sam otključavao, ima neki sealer kutija, ima neki obični kutija, ima neka gold kutija na kraju koju čuvam u šteku već dugo vremena i to ćemo otvoriti. Dimo prvo šta je novo, neki update je kao izašao, kaže game update. Šta ima novo? Ima stigla Lizi, jel da? I nećete dobijati ništa. Ništa, nikakav nešto update, ima što ima u shopu. Ima u prodavnici da se kupi, o to mi ništa ne znači, ima ovo, o to mi ništa ne znači, samo za gameove tražim, ima ovo, o to mi ništa ne znači, što sam sve pokupao i vamo kutije i to je to, ništa. Ajde imamo ili ima nešto da levelam, u stvari prvo, uvijek kad uđete u igru, odete vamo create speed up i pomognete braći, prijatelji i drugom, više ovi otvijaju Cvija i Tomzi, otvajaju gold chest, ja se nadam da će dobiju novu životinjicu, a mi idemo prvo otvorimo neki ovaj običan chest. Dobro, dobili smo neke poene. Onda imamo ovaj običan, neobičan chest. Shelly, dobro. Onda imamo ovaj sealer. Ajde imamo što imamo sealer. U sealeru chestu otvori se kafa i zlato. Dobro, u sealeru izgleda samo itemi dolaze. Bam, čizma i zlato, dobro. Onda vam ima neki itema, jel da? Ima neki itemčić, gdje imamo što kaže. Pumparica, dobro, dobro, sviđa mi se pumparica. Zlato, zlatnici, dobro. U masteriju, šta ima tu, nema ništa. Prvo nema ništa, to je to. Imamo da rešimo neke misije, imamo ovde neki nagrada, nema ništa, samo zlato ovo. Kako do ovog doći? Ja do ovog ne mogu doći, nema sile, ovo je baš teško osvojiti, baš onako teško. Ajde da igramo Pepper i onda da igramo trofeje na 4500 i onda ćemo da otvorimo ovaj gold chest za kraj. Za kraj u zubi, kako vam sviđa Lizi? Ne vidim da mi daju neku ponudu, nešto da je kupim ili to, izgleda još nije dostupna. Da ćemo mi da stanemo, ajde. Idem po ovo srebrno. Uzet ću ovo. Ovog ću pogodim jednom ovako iz fore, ovako. Aslan. Aslan, ne znam da se te pogodio. Ima tamo bombina. Idemo po bombu pa ćemo onda da gađemo. Inače, obožavam koplje na žirafi jer može se baca u daljinu. Brutalno je, višao. Išao. Fa, samo ga fićneš ovako i on ga pogodi. I zbog toga je žirafa recimo brutalna, a ostali ovi životinje nisu baš. Šteta što on pogodi. Aha, ček. Pogodi ga kopljem. Vidio, promašila koplje, jao bre, još glupa žirafa. Dobro, ajmo ovo healovanje da uzmemo, a evo ga vamo ovaj čika, paf, bum, ćemo uzmemo vamo, paf, bum. Dobro, gdje si pošao, evo ti koplje, evo ti, fuck, koplje, ti zapromaš se koplje. Evo ga ovde, bam, i evo ga ovde, i umri, trš, bravo, umro si ko gospodin čovjek, svaka čast legenda, svaka čast. Uzet ćemo koplje, dobro, uzet ćemo ovo dva, trš, trš, odličan. Da se nahilujemo, mislim da nema potrebe. Jesam ja uzeo onaj keksić ili šta sam uzeo? Keksić? Jesam, njam, keksić. Joj, što je dobar keksić. Joj, što je dobar. Sad imamo srebrnu koplju, palit ćemo štit. Ostalo je još 15 igrača. Okej, vidi ga ovaj mali smrda. Jo, kako njega duhvati, majko mila. Puf. Ili gađam? Gađam i slabo nešto. Paf. Jo, ne mogu da stignem. Ovo mrzim ovog bre pingvina. Ovo ćemo gađati bombom. Evo ga vamo Nik, bravo Nik, odlično si umro, svaka čast legenda, je li on ubio onog pingvina malog smrdu? Nizda jeste, nije ga ubio! Nije ubio smrdu malog pingvina, dobro, idem ja pa ću gubiti. Uzeli smo ovo, koga ovde tražimo, ne znam, je li ima nekog u ovoj kući? Ko se krije u ovoj kući, izađi odmah! Odmah izađi! Ovo je Nik, aha, odmah uđi! Paf! Ovo sam promašio najstrašnije, evo sad ćemo baciti bombu. Daj ovog malog smrdu guštera. Gušteru do... Fuck, failo sam. Paf, dobro. Da. Ne, promašio sam, ne mogu da verujem. Stiću te ja, pogodit ću te. Gde si gušter u smradu? Jo! Jo, sve sam ispromašivo. Ovi će da umre od bombe. Paf, dobar. Gušter. Buff, dobar. Ovog ćemo gurnemo u vatru. Dobar. Evo ga ovo. Bam, dobar. Ovog ćemo vratimo nazad, brzo nazad u vatru, neće se vratiti u vatru. E, sad se vrati u vatru, neće se vratiti. Evo ti bomba, sad se vrati. Vratio se, nije se vratio. Idem njega. Paf. Evo me. Čekaj. E sad moraš da umreš, ne mora. E sad moraš da umreš, ne mora. O, brate, ali me juri me 200 godina. Znači, ne mogu da veram, više se ova žirafa odužila prije. Mrš, mrš zlo žirafa, mrš. Ti ćuš mene. Evo ti, koplje. Vidio, nisu umrlo koplja. Ja se nahilujem, dobro. Ovog ćemo vratimo nazad, beži. Koplje, beži. To je to, ovo će sve pokupimo sad, ova tri. To je to. Štitimo se, bomba, zlatna bomba. Op, evo ga, koplje, paf.
Bomba, vamo, može, ne može, ništa, okej. Deo imali smo, malo smo dune, volim, paf. Tako je, kakav kombo, kakav timski rad. Evo ti žirafo, paf, umri. To je to, pokupit ćemo i koplje i ovaj bow. Odličan, odličan. Idemo još da se healujemo. Nema potrebe, pokupili smo i healovanje jedno, ovo i čak i ovo drugo ćemo. Uzeli. Ićeš na mene, ićeš na mene, ti si normalno kriš na mene. Ti si brr, normalno kriš na mene, sad ću te razvalim. Paf, mrtav si, i ovog vamo, paf, i ti si mrtav. Uzet ćemo ovo kašikaru. Mislim da ovaj ništa ne može da uradi, može samo ja uzet sam za kašikaru bombu. Pazi ovo. Fu. Paf, kabum, kabum, kazam, ka rok, ka... Ubio ga, roknuo ga. Razvalio ga. Uništio ga. Uništio ga skroz. Bam, i dobili smo ovu kutiju. I koliko od trofeja? Le broj trofeja. Smoćuća li još nešto ili samo ovu kutiju? Nije loše, nije... O, nagrada neka. Završio sam misiju, ubi dvoje u vodi. I ova je druga misija za trčanje. Možda za tu misiju je bolje da uzmem... U stvari, e, njega sam teo da uzmem odmah. Evo ga, i s njim imamo item neki očičan. Ček, gdje imamo? Koji je to item? Šta je to? Aha. Stre... O, strela! Sad možemo strelu da dignemo kao level to. Pa, može. Idemo na Nitro Spear. Increase Spear. O, ovo je odlično. Znači, udara i range. I koliko udara, odlično, to je super, to je sjajno. Idemo da odigramo ovo kengure jednom. Malo da skakućemo, hop, hop, cup, cup, i on pređe najviše mesta. Znači, pretrčat ćemo celu mapu da bi završili tu misiju. I kad pretrčimo, to je to, mi smo carevi, mi smo na konju, mi smo, nismo konji, nego smo na konju. Jo, bacilo me uvijek u ova sranja iteme. Ajde ovako, pa će da uzmemo sad ovo vamo. Inače, ovaj je najbolji, samo da trčiš sa njim i da bežiš, ništa drugo ne radiš više, da visi kao se biju. Ja ću da uzem bombu. Ja ću preskočim ponovo tamo. Gdje ovaj stražar, isi tu? Nije tu, tamo je. Ao, malo. Jo, ne njega! Ne, samo ti njega nisam teo da nađem. O, brate. Dobro, ja sam kao odskočio malo, znam se, je li uzao ono? Jeste, uzao je seljak. Ao, brate, poduo sam ga 100%. Ne mogu ja s ovima da se bijem. Možda i mogu, idem da ubijem ovog malo. Odno ga nisam ubio. Realno, ovo je dobar da i dođe, da i baci bombu i pobegne. E, ovo ću da ubijem ovog smrdu. Ubit će ga gorila. Ničija nije do zore gorila. Zašto bi ne uzimaš bombu? Ju, druže, šta mi uradi? Razvali me. Razvali me, ko budalo? Ja sam ga udario malo, ja sam malo, ali ništa mi to ne znači. Ništa, ja moram begam. Moram begam, idemo mi begamo na drugu stranu mape. Ajmo, ajmo, polako. Evo, polako, bam, evo ti jedna bomba, pojedi. Si pojel bombu? Bravo, legendo. Ćemo opet da ga gađemo bombom. Evo ti jedna bomba. Evo ti jedna pumparica, bravo. Fuck. Evo ti jedna bomba. Evo može jedna pumparica. Pumparica, pumparica. Ne, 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 ne. Jo, jo. Ubi ga. Bravo, umro je. Umro je. Pokupit ćemo ovo i bežimo. Evo ti jedna bomba. Mi ćemo se nahilujemo, bravo. Uuu, družno, ne mogu ja sa njim. Ne mogu ja tu ništa. Evo ti jedna pumparica. Jedno koplje. Jedna bomba. Neće on ništa. Begam ja. Od odavde. Vamo se skuplja vatra. Ja sam ovako begam, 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 beg, beg, beg. Će ovdje me puca. Oće, ubili su ga. Ubio ga neko drugi. Ček, ček, ček. Tu smo, tu smo, tu smo. Žirafa. Joj, uništi me žirafa, bežim. Ako pogleda da me gađa, štekam se iz ovoga. Idem vamo po koplje. Mada mi ovo koplje ništa ne znači kad ću da umrem. A, brate, jako je napeto, jako je čudno. Ja, ne, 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 lave, ne diraj me. Bravo, pobjegu sam ovamo, okej. Moram da stojim ovdje na kraju same mape da me ne bi dirali. Mogu ovog da gađam sa 100 metara, ali ne mogu da gubijem. O, ne, sad će s dvije strane me pucaju. Ove žirafe treba se bojim, realno. Ne! Kako mi je snajpao, onaj projektil trči toliko brzo. Ja ne mogu da ga izbjegnem, ne mogu da ga izdođujem, nema sile. Nema sile. Fuck. Fuck bljak. Šteta. Šteta, fuck bljak. Nema veze, idemo da otvorimo onu kutiju. Zlatnu kutiju mi je ostala, ovdje je uštekana i... Imaš nešto da ključamo? Nema ništa, to je to. U šopu ništa nema pametno kupio, išao. Samo mi nudi neke gluposti kao. Ništa bi za gemove nema, ono, kao daj 500 gemova, dobiješ kutije zlato i još vratimo ti 500 gemova. Dobiješ 100 gemova gratis. Tako da, vidi koliko sam pretračao i nije mi računalo ovo, baš je sranje. Gold ovaj chest, uu, ovdje mora bude nešto dobro, ovdje mora nešto bude super. O, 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 ovdje mora nešto sjajno, šta je to? To je nova životinja, oli! Jao, dobio sam pandu iz zlatne obične kutije, znači ne mogu da verujem, ovo čak nisam ni platio, obična zlatna kutica i dobili smo olija i dobili smo 14 kornjača i 200 zlatnika, wow, dobili smo olija, ljudi moji, olija, pandicu, da imamo šta su mu specijalne moći i to, oli ima neki da se valja i ima da jede travu, e, moj oli, druže moj,
Nije tebi lako, nije ti lako. Moramo probati Oli u jednom meču. To je to, ljudi, za ovaj video. Pišite mi koga želite gledati u sljedećem videu. Pišite mi ko od vas ima Olija kog sam dobio. Znači, dobio sam gospodina Olija. Otvorio neku random kutiju i bam, ispade Oli. Vidi, grči mu stomak. Ostale su mi još 3 životinjice da ih odlučam. Samo 3. Ne jedna, ne dve, nego samo 3 životinjice. Tako da, ljudi moji, pišite u komentare o novim životinjicama i svemu što mislite o zubi. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Budite dobri, lajkujte video, subscribe se na ovaj kanal, naći kanal, naći zuba kanal ikad, 33.000 gemova, samo trošimo, samo ide, samo se prosipa. Vidimo se uskoro, budite dobri, ćao. Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu. Trka su primio s točkom i naručite naću majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah.